Jalinko Brana, kažem gospodine Brano, zamolio je Toma da li može da dobije 5000 dolara do sutra jer se otvara kazino u 9 uveče. Kako da ne za gospodina Tomu? Otiđi na kasu, ja razumijem, da den Tomi, Toma to izgubi za 5 minuta, 10. Ko što je ovaj mučenik, jer veliki novac je bre izgubio, pijen stano bre. Kodić, Kodić izgubio Boga oca na toj izvočarili ga, što mu sve nisu radili. Greote. I ovaj, i on mi dadne to pre 9 dođe ispred, mi se vidimo, tako da on nikome nekada je zvao. I ovaj, mnogo, mnogo noći smo osvanuli u poslednjoj šansi. A da ti kažem, došli smo i devojaka ukratili ja na foru, pored njega, Dragana Nikolića, u Šumacovo stari. Tu ti je bio studija i onda devojke su ovako gledali njega, on je bio ono vreme pojam i pitan imamo li šanse, vele, ja kažem, dođe vamo, sedi ovde, to mu da tu poznam, ovo je buduća tvoja koleginica, pa je znao devojku da pevaš, ja kažem, aj počni malo, ona nešto počne, znaš. Ja pitan tomu šta kažeš, pa ima veli materijala i to, i ja mu kažem, pođi malo sa njim, pa malo sa mnom, a mi ćemo da te napravimo to, znaš. I tako, znaš, najviše sam volio još i cenio da igram sa njim vremi i najviše i gospodin i uvek kažem za njega je Dragan Nikolić. Milijon puta smo pili sve, nikada nisam vidio da je negde lošu reč rekao ili to, no ono što može da rodi majka da bude gospodin, to je Dragan Nikolić. Volio sam da pijem ovde u Kapani Zori sa Pavlom Vujisićem, isti je takav bio. Volio sam i ovoga Miju Aleksića. A čekaj, Pavle Vujisić, isto čovek koji je bio bojem, je li to stvarno tako, kao kad gledamo one filmove? Isti, puno, ne da, ništa se sklanja. To je sve samo bez kamera. Bez kamera, ne da se sklanja, tamo imaš ona jaja, koliko pojedeš, toliko se, imaš pečene paprike, imaš ljute paprike, imaš raznih onih fora, sosova i šta ti ja znam, non stop da se pije, a pio je, mene se čini, što mešaš, kisla voda i vina, bevande, kao što se zoveš, špriceri. I mogo je koliko hoćeš, jeste ono razredljana košulja i ono, jeste, bio je tako, jeste bojem. Bio ti je veliki bojem, bre, pa Vlada Perović je i pričao da uteče od kuće Zoran Danimilović, bio zajeban, samo tako. Ali mi je krivo što neko, ne tada nije imao te aparate da se tada, ne slikaš se sa Miljanićem, ne slikaš se sa Zvezdom Rajkom Mitićem, koliko sam godina išao da slavimo to prvenstvo Barija, ne slikaš se, sa dosta tih varnih, nije tada bilo to. Bilo neki polaroid koji traje minut i po, pa ti izađe slika, ali nije to to. Da, da. A da li su ikad pričali o ulogama? Da li su ikad imitirali svoje uloge kad sede u kafani? Ja sam malo sa njim pričao, ali su mi rekli ovi stariji da nikad ovaj tekst nije uzeo Pavle Vujisić, no sve iz svoje glave to radi. Da on nikad tekst nije uzeo. Ovi što su mu dali, on je to malo letimično pogledao, oni su mu pustili njemu na volju da on sam sebe dodava. Eto, koliko je bio... kao se kaže, vrstan i koliko je bio. Jesu, po mene on je ostavio najviši trag. Bato Živinović, to ne možemo da zaboravimo. Kao zove Bato Živinović, Zoran Radmilović i Dragan Nikolić. Stvarno su ostavili. Evo ih sahranjene, idem ja često pa im posjetim grob. Dragan, Manda i Bato. Ali velikana. Da li vas je zasmejavao Zoran Radmilović? Zoran, samo da ti malo namigne pa te zasmije. Ja ljudina volio da popije i... Znaš ko ti nije isto loš bija, a malo je težak bio kad popije. Ovaj, i sad opet Hodnja Vranca Jaša, kao zove? Mitar. To je ženio mu je ministar odbrane čerku. Miroslav Ilić. Miroslav Ilić, pa jeste, Arkingred, udario nogom u dugu, da, dileja. Ja ga jednom pitao šta da popiješ, on li Vranca i Hodnja, kada mi kaže, da li je te vredna, nemaš facu za rakiju, ti meni švan lozo ovde pije ili neku kestijevoću, to, razumiješ? Mislim, nije loš, dobar. Evo, ja sam malo i nostalgičan, neki dan sam pustio pesmu Oni Brena, uvek si mi mila, bila Jugoslavija, draga, mila i šta ti. Malo sam nostalgičan, znaš, mali smo, išao sam svuku da spavao se, svuku da nije bilo ovo. Veruješ li sad da ja ne volim, kad uzmem onu dopunu od 200 naira, ne volim da gledam naslove na one novine. Šta je, da moguće ono nikog gazda si da se piše. Mene ono malo, iskreno ti kažem, nervira, mogu da zamislim ovaj narod. Da. Eto, časna reč. Toma Zdravković, dakle, išao je do kraja u svom bojanskom životu. Nije hteo da stane. Nikad nije, ovo kad kažu da je štedio pare, sve pare što je imao, dao je sirotinji, pomagao je sirotinju, sve je potrošio i dao, na primjer, ženi ili razumiješ, deset, ništa. Njega pare nisu interesovali. Kao što je istina živa, to su i pisali novine, to sam ja znao, to je malo ko znao, nisam hteo nikada da kažem, to je izašao u javnosti odano. Dragan Nikolić i Milena su dobili neke pare i čuvali su te pare, neko dete je bilo bolesno, trebalo je za operaciju, on je to krijući dao i posle puno, puno godina, jer su oni živili na Čubure, tu sam ja dolazio,
se to obelodanilo da je Dragan Nikolić i Milena Dravića su dali za operaciju. Dragan Nikolić je takav gospodin bio da nikad to nije rekao nikad. Jedno oličenje i sve mu je pristajalo. Ne, časno nešto, mene Milina takav mi je čas što sam ja s tim čovjekom proveo veliko vreme, igrali malo remije, malo kockali, malo rulet, malo ovo, malo ovo, sedeli malo pjuckali, pričali. A nije gasio cigarete? Pušio, ali dobro, onako je. Ali je bio, kako se kaže, sa njim ti je prolazilo vreme, uživao sam sa njim. Evo, časno znači, mene je velika čast, ja sam igrao na televiziji Kuklina Siznikića. I sam mislao, odjednom ti sediš za Granom Nikolićem koje gledaš ku Boga. Sediš s Pavom Vujićem, sediš sa svetskim ljudima. I sad, na primjer, mene koji se vidio, ko se slika sa mnom, kaže meni kralj. Čekaj bre, kako kralj, te olimpijsku medalju se slovio, ovaj prvak sveta ovome, ovaj, kakav kralj? Ja najviše volim da mene zovu Vele. Oni me ovde zovu kralju, care, legendo, sve. Zovi me Vele bre, kakav crni kralj, vidi bre. Razumeš? Da kažemo samo za Tomu, ti si ga posećivao u bolnici. Išli smo, ja svaki dan, ja i njegov brat Novica, izvedemo ga napolje, on je osetio to, hrabro se držao, ali je vidio da mu je kraj. A mi smo mu pričali 10. priče, bit će bolje, nauka je toliko napredovala i šta ti ja znam, ali on je vidio, tužan je bio, ono malo da nas ispošti, ali jeste. Šta je pričao? Oni, još mu jedan brat i Novica i njihova majka, oni se toliko liče kao jaje, jaje, to u životu nisam vidio. Ali vidio je da je kraj, ništa, on se opustio i, kako ću kaže, to kulirao. Zato je, mislim, u zadnje vreme da je, da li je od početka on počeo da peva te tužne pesme ili kasnije, ne znam, da li je on tu u branku ili to, kasnije nagrađanje nekad, da li je volio ili ne, ili izmislio, ne znam. Ali ti gledam, često ga pustim, sajim ga na zidu, jeste bio bojem. Jedan od najviših bojema je u Slovenski je bio Toma Zavka, evo sad sam ga stavio, ogroman boj. Sajim nekad volim u, ja je ne znam lično, jedan Kubarek Tarević, ima neko držanje, neko ima ono, da li će se ikad sresti tvoja noć i moja zora, to voli, to voli moji unici. I, znaš što vole, Beograde. Ono, jesi slušao tu pesmu, Beograde, Dragan Nikolić, Prele, to smo... Da, da, to je već nešto. Himna, bajka, Vlada bajka. E, to voli, to, kad mi je unuči vide, sve, samo to, ima ona skupština. Da, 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 to je, Bata Stojković je isto tu. Jeli? Kako je to dobra pesma, to, pustim ja to ljudima, znaš, i onda kažu ljudi, ti su vele malo nostalgičar, pa nisam, ono, volim, ljepše je bilo, Aleksandre, bilo je časnije, poštenije. Sad s nekim sediš pa se bojiš da se napiješ da ti ne ukrade sat ili da ti neko zlo ne napravi. Čaj ne, pre sam bio u stanju, časno ti reći da je, ako te napiješ da te nosim na leđu do kuće. Sad sam otama te vide i onda klone se tebe kao nešto žure. Sad čovek može u Knezu Mihajlovu da padne. Nikomu ne bi prišao da ga upadne. Ma, otprilike tako vreme došlo. Da, sad. A bilo je pre teško, Aleksandre, ali šta je ovo ušlo u ljudima? Pare, pare, pare. Koje pare, brate? Sad... A svi smo isti, kod Boga smo, slavamo i milo, svi smo isti, šta? Da, da. A Novica Zdravković isto je bio pevač, odnosno i dalje je pevač čovek. Kaži mi, kakav je on ovako, dakle, je li on isto bio bojem kao i brat? Sad ću da ti kažem, ja s Novicom sam došao, došli smo zajedno u Beograd pre 45 godina, on je tada pao u zatvor u Padinskoj skeli i rekao je da je brat Tome Zdravković. Ovi ga nisu verovali, zvali su Tome i Tome ga je odmah izvadio. Tome njemu nije napravio ime, verova ili ne. Topčidarska noć, klub Narodnjaka, restoran London. Znaš, gde je god Novica pevao, svi mangupi beogradske Euridike su dolazili da slušaju Novice. Novica je znao satima i satima i mogu se gledati da je veliki švaler u svoje vreme bio. Novica ima 73 godine, 10 godina je stariji od mene, svi mu je dobar pevač. Dosta ovi kažu ukleo Tome i Toma ga ne uči. Nije, no je sve se izborio sam, da ti Vele kaže. Ima veliku čerku i ima ovaj sina sad, ovaj mali u zadruge je ušao, Miloš. I napravio dobre pesme i mogu da ti kažem da njegovog sina su isti glas kao Tomin. Isti, vidim, ono, skinuo je. Srica je skinuo u originalu. A ovo da mu je Toma pomogao, ne. Ne može ti nikog pesmu pomoći. Ako znaš ili ne znaš. Da. Ne, i veliki je bojem, i veliki je, kao se kaže, kavaljer. I volio je malo i da kocka, volio je malo i da popije, volio je... Kao svi ljudi. A vidi, čim si pevač, čim si u kafanu, ko drži kafanu, lažu ovih koji kaže ne pije. Nemo, aj nazvali ovome, rodilo se dete, rođen dan ovome, ajde jednu, pa što, ne pijem. Pa znam da ne piješ, ali uzmi jednu da... Znači, mislim da svi vole malo da popiju. Da. A on je ceo život
u restoranu mi to kod veliki mangupa. I da ti kažem, svi mangupi smo ga cenili. I dan danas bi ja Novi Sobožan. Ne javno, ceo Beograd. Evo, gledao si, bio negde u Zadrugu, sve, nikad niko njega neće uvrediti. Nije on nikad nikom materijala bio. A u svoje vreme, on tako je bio mlad, on je bio veliki mangup. I tu čaroš je bio zajedno lik. On to kasnije rekao. Zato je bio u zatvoru. Da, jeste, jeste. A je bio nestaš. Bio nestaš u mladosti, ali to on je krio i sad je, posle u starije dane rekao, bio sam, jeste, jeste. A Zoran Kalezić je isto legenda. Jeste, slijedeći, sad njim sam dobar, oni su kumovi, oni je Rade Vučković koji je napisao najviše pesama i za Tomu i za sve. Velika legenda i slušao njemu bajke, Arkan ga je obožavao, njega je obožavao i Darko Ašanin. I tako, čujem da mi žena umrla, ima sina Filipu se zove i čerku, mislim da su oni u Americi, a da je on u Podgorici, često pustim pesmu, ako si čuo, Biser iz mora, on i Lepo Lukić, duet. Strašno dobro pesme. Nisam čuo. Imaš duet, Lepa Lukić i Zoran Kalezić. Dobro, onako otvaram. Da, Zoran Kalezić, isto, bojem, ne priča se toliko o njemu, svi govore najviše o Tomi, a oni i Toma su bili baš dobri prijatelji. A, dobro, Toma je ušao, kako se kaže, ušao je u tu priču, ali da ti kažem, Zoran ima strašnih hitova i strašnih pesama koje se dan danas, ja kad ga stavim, vidim, ogromno hvala ti, Velizare, što si pustio, ima Zoran naš kakvih hitova, strašnih. I mogu ti reći da dobro izgleda, jeste se malo udebljao se, ali lepo izgleda. Tanja je često ako si vidio. Lepa Lukić, isto, žena koja je... A dobro, Lepa Lukić, ona ti je ispričala sve to, mislim, bila je u golom životu, brat je tu koji je majka branila da ide, da peva i šta ti je znam, udala se, ostavila to prezime, nema deci, šta je njoj ostali, znači trebaju ove žene da gledaju šta njihovi muževi rade, šta one rade, pusti ti lepo, lepa je, ima nacionalnu penziju, lepo živi, nije nikome dužna, kraljica je narodne muzike i šta to ljude toliko iritira što ona kocka. Pa ovi drogiraju se, ovi piju, ovi ubiju, pa i to ne iritira toliko, vi sad pazite šta lepa radi, šta vas briga šta lepa radi, lepa je veliki čovjek, veliki profesionalac i veliki pevač. Da. Koliko si ti umeo da gubiš na kocki? No dobro, nisam ja, onako, jesam gubio, ali teža sam bio kad Aleksandar izgubim, pa sam gledao to da mi se malo vraća i, znaš, nisam teško mogu da podnesem gubitar, no ti kažem, Aco, brate, nemoj da leći ćemo, brate, ja i ti, vratite mene par, ja ne znam što. Da, teža sam za gubljenje para. Znaš, teško sam dolazio iza njih, rizikovao sam tamo, razumeš, ali vidi kad ti uđe, voda uči, odeš, pa zbog jebenih da izvineš 1000 dinara, izgubiš po 5000 eura, pa mi krivo, a skupljaš ih mesecima. I te man skupiš, dođeš do 5010, razumiješ, izbog 100 eura, na primjer, Bajak Ninja me stalno vozio kući, živi u zemlju. I sad, do 7 radi kazino, 6. I on kaže, sad čekaj, vjela vodim te kući svako večer. Ja sad, krijuće, on igra tu aparata, ja iza njega ne vidim. I velim, idem crveno crno da odigram, da zaradim ja 1000 dinara za takvi, neću Bajak da čekam. Ja izgubim, bre, tu večer izgubim 6-7 hiljada eura, izgubim zbog taksija, što sam brojio, crknem za nepunih tih sat vremena. A mesecima sam to skupljao.